Više od 4000 dece u Srbiji je prethodnih godinu dana bilo žrtva napada na internetu od strane pedofila i nasilnika ili je dobijalo različite pretnje i uvrede. Digitalna doba utiče na našu decu i na mlade više nego na bilo koju drugu starosnu grupu i deca ne treba samo da se nauče kako da koriste kompjuter, već i kako da se zaštite od informacija sa opasnim izazovima na društvenim mrežama. Među tinejdžerima još više je uznemirila roditelje, ali i javnost uopšte. Koliko smo svesni ovakvih opasnosti na internetu i kako možemo da doprinesemo da nam deca budu sigurnije? Ovoga jutra naši gosti su Igor Jurić, predsednik fondacije Tijana Jurić i Stevan Ćokić, savjetnik za istrage i bezbednost. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Evo, priča o bezbednosti na internetu donosi neke statističke podatke. Možemo da počnemo sa tim, ali ćemo sigurno vrlo brzo preći i na ono što je život. Dakle, UNICEF 2016. objavio podatak da 87% osnovaca u našoj zemlji koristi internet, da roditelji nemaju taj utisak da su deca na internetu nebezbedna. Ali, gospodine Juriću, vaša fondacija je pokrenula jedan projekat Kako do bezbednog interneta. Da li možemo uopšte da obezbedimo bezbedan internet prostor? Naravno da možemo da obezbedimo i tekako. Fondacija radi uveliko i redovno po školama. Obišli smo više od 300 škola edukujući decu i ono što je, ajde sada za mene, ohrabrujuće da su se nekako i roditelji. Od ove godine smo imali više poziva roditelja nego dece. Tako da to jeste jedna dobra stvar, da se svest nekako podigla u našem društvu, da smo postali svesni više nego inače da ta pretnja i ta opasnost da postoji. Kada pričate o ovim podacima, moram da kažem da ti podaci trenutno za mene još i nisu validni. Zašto? Zato što jedan dan je već kasnimo kada pričamo o vremenu kako brzo raste ta internet tehnologija i koliko je u stvari to je jedna napredna stvar. Da jednostavno ti podaci za mene više nisu validni. Ono što moram da vam kažem kada pričamo o internetu, kada roditelje nekako animiramo i kada mi pričamo o nekim društvenim mrežama, naši roditelji i čini mi se svi mi ovde nekako mislimo da su društvene mreže još uvek Facebook i da je to nešto što je... Mi više o Facebooku... Da se tu sve dešava. Mi više o Facebooku i ne govorimo, verujte mi na reč. O čemu govorite? Govorimo o drugim društvenim mrežama. Znači, naša deca više nisu na Facebooku. Mi kada uđemo u škole, kada razgovaramo sa njima, više i niko ne koristi Facebook. Facebook jeste ostao kao statistika da se najviše koristi u Srbiji. Međutim... Kažu da je više roditelja nego dece na Facebooku. Pa ali su ostali ti profili koji jesu otvoreni. Deca žele da znaju šta se tu dešava na Facebooku, ali ih ne interesuje. Zato što je... Ali gde je onda konkretan problem? Konkretan je problem upravo u tome što su se deca preselila na Instagram i na druge, na Twitch, na Snapchat, na Sarahaku, na neke društvene mreže koje nama, običnim roditeljima, nisu poznate. Mnogo radim na tome. Mi kao fondacija zaista se edukujemo, radimo na sebi da bi došli do saznanja. Nema ni dovoljno dobre literature kod nas da bi se mogao edukovati. Neke stvari ti moraš jednostavno da naučiš od ljudi koji više znaju tebe, a oni su u inostranstvu. Do toga nije lako doći, ali definitivno veliki problem postoji. Definitivno roditelji još uvek nisu svesni toga. Šta kažu roditelji kada sa njima razgovarate? Čega se najviše plaše? Mnogi misle da ako imaju šifre od tih društvenih mreža svoje dece, da je to već bezbedno i da mogu tako da kontrolišu. Da li je to dovoljno? Pa ja svaki put kada započinjemo neke radionice, ja ih pitam kako ćete vi kao roditelj reagovati ako vidite vaše dete kroz prozor da razgovara sa nekim sumnjivim tipovima? Kako ćete? Pa svaki roditelj će odreagovati tako kada dete uđe u kuću, pitaće, a sa kim si ti to razgovarao? Danas nama dete sedi pored nas, kucka 3 sata, mi smo apsolutno sigurni da je ono tu, da je ono pored nas, da je na sigurnom, u toplom i apsolutno nemamo tu o naviku da je pitamo, a s kim si to razgovarao, sa kim se dopisuješ, šta ti kaže, naravno. Da. I sa druge strane, ono što mi radimo, mi smo snimili filmove po događajima koji su se desili. Mi uvek govorimo, ja ne mogu da ti kažem šta će se desiti, ne mogu da kažem roditelju šta može da se desi, ali mogu da kažem ono što se desilo. Posle takvih i radionica, tih filmova koji su se desili kod nas, istinitih događaja, zaista ljudi ostanu šokirani, verujte mi na reč. Prodrma se i svest i odgovornost, ali moram da kažem, evo gospodine Đokiću, da vas uključimo, naša deca sigurno nisu u potrazi za nekakvim lošim sadržajem. Dakle, on njih presretne negde u korišćenju ovih mreža. Tako, imate na internetu takozvane internet predatore koji vrebaju. Ko su internet predatori? To se često koristi kao formulacija, da možda pojasnimo. Internet predatori su najčešće ljudi koji su malo stariji, da kažemo, negde od tih tinejdžera
i oni ih vrebaju, ne znam, kreću tako neki bezazlen, lagan razgovor sa njim. To može da potraje i po dve godine, verujte, ta neka priča, da u nekom trenutku traže da se vide uživo i tako. Pa jeste, u nameri? U nameri, ne, tako, to su najčešće pedofili. To je situacija koja je izuzetno alarmantna. Pazite, znate šta je najveći problem ovde, da kažem, ajte, u Srbiji, kod nas? Što je 80%, u 80% slučajeva deca su digitalno pismenije od svojih roditelja. I tačno znaju i da prikriju i da ne kažu roditeljima šta radi na internetu, koje sajtove posećuju i slično. Mi smo recimo ranije radili i neke obuke za roditelje kako da proveravaju svoju decu. Znači, ne ono da ih napadaju i da se svađaju sa njima, već da oni to čak i ne znaju, ali da mogu da budu kontrolisani od strane roditelja. A kako možemo da to predupredimo? Evo, svi smo roditelji u tom smislu da razmišljamo o tome, moje dete je malo, ali u nekom momentu će doći do toga da koristi društvene mreže. Znate, kako možemo da budemo sigurni da ako nam je dete na internetu, da je tu apsolutno bezbedno? I možemo li ikada biti sigurni? Nikada, verujte, zato što svaki dan se nešto novo dešava i ako nešto danas naučite, već sutra morate nešto novo da naučite. I baš ove stvari, baš što je rekao gospodin Jurić, to je važno, znači ta prevencija u smislu edukacije i dece, ali i obavezno roditelja. Mi imamo i nacionalni okvir u Ministarstva za telekomunikacije, nacionalni centar za prijavljivanje, dakle, nasilja na internetu. Različite su, naravno, tu situacije u kojima se javljaju i bake i dete i deke, ali i deca koja polako počinju da shvataju koji su to signali koji bi možda mogli da ukazuju na nešto opasno. Dakle, kako mi kao roditelji da svojoj deci tu informaciju prosledimo, da oni podignu svest o tome da će ih nešto možda ugroziti? Znate kako, ja polazim uvek od sebe i moje radionice se tako i završavaju. Ja sam bio apsolutno siguran da mojoj Tijani ne može ništa da se desi u jednom mestu kakvo je Bajmok, mesto koje ima 5-6 hiljada stanovnika i gde ja poznajem sve ljude, gde smo mi odrasli kao porodica i gde sam ja jednostavno bio siguran da je ona tamo bezbedna. Moj razgovor sa roditeljima jeste upravo takav. Nemojte da budete sigurni. Niko danas nije siguran u ovoj zemlji. Nažalost, znači, to jeste takva situacija. Ja da sam možda moje Tijani, da sam mi upozorio u neko doba kasnije, ako ideš, nemoj da se vraćaš. Ako zaboraviš nešto kao što je ona zaboravila, nemoj da vraćaš taj duh, vratit ćemo ujutru. Ja sam jednostavno mislio da joj se ništa loše ne može desiti, jer nije za to bilo razloga. Upravo je to situacija i sa internetom. Mi kao roditelji imamo obavezu da reagujemo i da ih upozoravamo i da sa njima razgovaramo. Upravo to jeste ta poenta. Zato što danas bezbednost naše dece nije opcionalna, nego je to obavezna stvar u ovoj zemlji i mi moramo više da vodimo računa. Vi pogledajte ove statističke samo podatke koliko je dece stradalo iz čiste gluposti zbog jednog lajka. Nama su deci danas najvažniji lajkovi. Ta popularnost da oni budu viđeni na društvenim mrežama, na tom Instagramu. Zato su takve fotografije danas sve izazovnije, beskrupuloznije. Imali smo tu pompu tih vratolomnih selfija koji su rađeni, Apsolutno. Koji su krenuli iz Velike Britanije. Pa su oduzimali i deci živote. Dakle, pokušavali su iz najrazličitijih nemogućih situacija da urade selfie da bi dobili baš taj like. Onda imamo razne opasne igre. Pre nekoliko dana smo imali Instagram profil Droga Srbije u kome su oni kao naivno postavljali neke provokativne fotografije. Ali ne radi se ovde samo ni o društvenim mrežama. Postoje i igrice koje se igraju, koje su vrlo opasnog sadržaja. Tako i je. Stevane, možete li da nam kažete koje su to opasne igre? Imali smo, ja mislim, to bilo prošle godine vezano za ovu igricu Plavi kit. Uhum. Recimo, to je jedna od, da kažemo, opasnijih igara. Kod nas jeste došla, ali nije bilo, da kažemo, opasnosti, jer je čak i MUP dao neko upozorenje i tako. Imali smo drugu igricu koja se zove, mislim, Avatar Music, sličan sistem kao Plavi kit. Vi kada pogledate vaše dete igre, tamo pravi nekog avatara, nekog čovečuljka, nešto delo je tako bezazleno, znate. A u stvari pozadina svega toga je totalno drugačija. Mi čak nismo hteli nešto da puno tome poklanjamo pažnju, zato što čini mi se taj neki loš marketing nekad može lošije na decu da utiče. I upravo zbog toga nismo, recimo, puno pisali o Plavom kitu, zato što se to nije, kako je kolega
rekao, nije se to pojavilo kod nas i nismo želeli tome da pridajemo pažnju, zato što tada to decu čak i zainteresuje. Da. Ono što moram da kažem, da danas deca jednostavno beže od naših roditelja i od nas samih. Danas smo roditelji došli na Facebook, pa su oni pobegli sa Facebooka. Danas roditelji polako odlaze na Instagram, zato oni beže danas na Twitch, zato oni beže na druge, na Sarahaku, na Omegle, recimo. Da. Moram da kažem, jednu stvar koja se desila u osnovnoj školi u Vojvodini, malo mesto, gde je jedan kompletan razred na jednoj društvenoj mreži poput Omegle razmenjivalo kompletno između sebe nage fotografije. Imali su čak nagradnu igru gde će svako ko napravi eksplicitniju fotografiju dobiti neku nagradu. Upravo mi o tome moramo da razgovaramo. Na taj način moramo da ih upozorimo, da kažemo, ajte, nemojte to da radite. I to je obaveza. Znači, kada radimo neke radionice, ja molim roditelje, dođite, porazgovarajte, naučit ćete mnogo toga vrlo važnog i ono što ja nisam znao, kako radimo IT kompaniju. Kako jednom pubertetli podići svest u tome, dakle, to jeste možda i najšira i najveća tema. Apsolutno, apsolutno. A to mogu najviše roditelji, a onda pretpostavljam i ovakvi razgovori. Šta možemo evo za sam kraj razgovora da kažemo kao savjet roditeljima koji nas sada gledaju? Kako da se obezbede? Moraju da razgovaraju. Pored toga što mora da se razgovara sa decom, to da bi ja. Moraju da razgovaraju sa svojim decom. I ne možemo zabraniti to. Naravno, pazite, internet je nešto što može mnogo da pomogne. Tekovina ovog doba u kome živim. Svakako, roditelji moraju da razgovaraju sa svojim decom. Moraju, ono što je recimo dobro jeste da im predočavaju neke situacije koje su se dešavale. Da im ispričaju nekada neku priču, čisto ne bili oni sebe možda pronašli u tome pa da to ne rade više. Poseta ovakvih radionica i obuka je naravno poželjna, jer kažem, internet je takav i svaki dan imate nešto novo. Svaki dan. Mnogo vam hvala što ste ozbiljni i glasni u ovom poslu koji je posao svih nas i medija i čitavog društva i kao što rekao ste, podaci od juče su već stari. Apsolutno. Dakle, i treba da vodimo računa šta naša deca rade na internetu. Hvala vam još jednom.